stvarno mi je drago što smo ovim povodom tu. Nažalost, smo dočekali da u 2022. godini i dalje postoje mesta gde nije bilo vode i gde još uvek nema vode, ali evo, trudimo se da, da taj broj smanjujemo i koliko sam ja shvatio da će ostati samo tri obrenovačka sela praktično u ovom momentu bez vode i nadamo se da ćemo i do njih doći. Mi smo ovih par meseci stvarno se potrudili da na toj duž leve obale Dunava preuzmemo, ušli smo u proces preuzimanja i priključivanja zvanično na vodovod, ti ćeš mi ispraviti Šučkoviću, veliki broj domaćinstava. Potrudit ćemo se posebno u tim obodnim opštinama, prigradskim opštinama, kako god ih nazivali, da, jer tu imamo problem snabdevanja, imamo problem, čini mi se, u Barajevu nam je ostalo još jedno selo, Manić, tamo se radi projekat za vodu, imamo u toku je dovođenje vode u Grodskoj, Zaklopače i Vinča naselja, imamo Mladanovac, koji ima ceo problem vode i to je verovatno opština koja ima najveći problem te vrste i tu smo sad, za mesec dana bi trebao bude potpisan veliki projekat za tu vodovodnu cev koja ide duž autoputa do izlaza za Mladanovac, taj Mladanovac vodovod, a onda moramo posebno parče radimo za Mladanovac jer da bi njima dopremili vodu, imamo još u nekim prigradskim opštinama problema, ali evo, drago mi je da smo ovde, tu gde se nalazimo, u Obrenovcu, kod Obrenovčana. Sad sam im rekao da oni jesu na teritoriji grada Beograda i spadaju pod Beograd, ali i treba da sebe da zovu Obrenovčani, jer jesu Obrenovčani. I to treba da poštujemo i treba, ja volim lokal patriotizam i on treba da se gaji. A mi ćemo, ja sad da ne pričam ovde velike priče, da pokušamo da elementarne stvari koje su za život, a to jesu voda, struja, to su stvari koje bi trebala da ima svaka kuća i svaka porodica, bez obzira u kom delu naše zemlje se nalazi, a sad ovde pričam konkretno, grad u Beogradu bi trebala da ima. Sad smo malo razgovarali o tom problemu o zakonjenja, to jest priključivanja na vodu objekata koji su u procesu zakonjenja, a nemamo pravni osnov da ih priključimo, pa ćemo pokušati barem za te privatne kuće, to je za privatna domaćinstva, za domaćinstva koji imaju rešenu imovinu, da pokušamo da vidimo da li imamo neki pravni osnov da donesemo neku odluku, da tim ljudima pomognemo dok su u procesu zakonjenja da mogu zvanično da se priključe i da dobiju vodu. To mislim da bi bila velika stvar. Eto, toliko od mene. Nisam ja ništa ovde rekao što vi manje više ne znate već, ali eto, ljudi su došli i verujem da im znači da dođe neko iz grada Beograda i da im kaže da ćemo se potruditi i pokušati da o njima povedemo računa, ne samo što se tiče ove vode, nego i svih drugih stvari koji su neophodni. Tu im je predsednik opštine. Mislim da smo mi u ovih par meseci, ova dva, tri meseca koliko smo tu, ova gradska uprava, pokazali i pokušat ćemo to i u buduće da pokažemo da nam je stalo do svih beogradskih opština. Odredili smo i značajna sredstva i bit će veći budžet sledeće godine i učestvovat ćemo dodatno u nekim projektima, zato što stvarno mislim da moramo da tretiramo sve naše građane jednako, a naročito žitelje obodnih opština i to sela u njima, jer evo, nažalost, smo u 2022. godini i mi ovde smo došli da obeležimo dolazak vode. To nekako zvuči malo i apsurdno, a opet sa druge strane, sam svestan koliko to tim ljudima znači, pa eto, da pokušamo da stvari koje bi trebale da budu sasvim podrazumevajuće u današnje vreme, da to bude, da se to podrazumeva i ljudima koji žive na obodima Beograda, koji žive u selima prigradskim, beogradskim opštinama. Ukoliko imate neko pitanje, ja ću da odgovorim. Ukoliko... Možda nevezano za ovo. Izvolite. Vi ste započeli na inicijativu SSP-a borbu protiv kockarnica u neposrednoj blizini škola. U Obrenovcu SSP-ovac, predstavnik njihov, ima kockarnicu 100 metara od škole. Da li ga štitite vi ili Ministarstvo financija? Kako da li ga štitim ja, ne razumem. Grad Beograd. A što, kako, otkud vam to sad? Radi nesmetano. Ne znam. Ne, prvo, nisam ja započeo nikakvu borbu protiv kockarnica na inicijativu SSP-a, nego mi je SSP predao spisak
skladu s onim što sam pre 10 godina kao pomoćnik gradonačelnika radio, to je utvrđivanje da li su kockarnice na adekvatno, to je zakonskoj udaljenosti od škola. To ni tada, ni sada nije bila nadležnost grada i grad ne može zatvori ni jednu kockarnicu, treba da znate. Može da i zatvori uprava za igre na sreću u okviru ministarstva finansija. I tada i sada. Jedino što mi možemo da uradimo to je da izmerimo i da predamo spisak. Mi smo pozvali sve škole da nam daju spisak svih onih kladionica koje se nalaze po njima na nepropisnoj udaljenosti od tih obrazovnih ustanova. Oni su nam predali, mi smo dali ministarstvu uprave, to je ministarstvo finansija uprave za igre na sreću, koji su dali saopštenje da što se njih tiče oni su sve u redu jer su oni već izmereni, jeli, i zavedeni i tako im je data dozvola. Mi ćemo sad uraditi isto ono što sam ja uradio pre 10 godina. Naše će služba, upravo ovde direktor vodovoda, pa će zvanična služba vodovoda da izmeri sve te upitne, ajde tako da kažem, lokacije. I onda ćemo još jednom predati sa izmerenim zvaničnim geodetom vodovoda ono što su nama škole predale. Što se tiče te, nemam pojma, pravo da vam kažem, ni ko je član SSP-a u Obrenovcu, još manje znam ko drži kakvu kladionicu. Evo, ja vas pozivam, predajte mi tu lokaciju koga tu direktor vodovoda, stavit ćemo na ovaj spisak, pa ćemo da izmerimo i njega. A to ja štitim, ja ne štitim nikog, odmah da vam kažem. Evo ste znali riječi o Dragoslavu Mršoviću, bivšem potpredsjednik opštine. Stvarno, ne znam, evo, verovatno ga ovde vi znate, ali mene ne interesuje ko se kako zove. Ono što je važnije, ja mislim, od ovoga, ja sam razgovarao sa ministrom Malim i mislim da je to ključna stvar, jer zakon o udaljenosti od kockarnica, znate, uvek će biti da li izmereno 100 ili 150 ili 200, da li si merio 2 metra levo ili 2 metra desno. Suštinski, ja mislim, koliko želimo da zaštitimo našu decu i maloletnike od kockanja, da treba da pooštrimo. To će biti moj predlog upravo vladi Republike Srbije čim se bude formirala, da već zakon koji je važeći, a to je da je maloletnicima zabranjen ulazak u kockarnicu, da budu pooštrene kazne ukoliko se zatekne maloletnik u kockarnici i da u tom slučaju tu filijalu zatvorite. Ja mislim da tada onda nebitno koliko se ona nalazi udaljena od škola i onda će same kockarnice da štite sebe od maloletnika više nego od pljačkaša, pošto ako im se zatekne maloletnik mogu da zatvore. I tada mi rešavamo suštinski problem da deca, to je maloletna lica, ne provode tamo vreme. To će biti moj predlog. A naravno da ovo u skladu sa ovim, sa sadašnjim zakonom ćemo predati, izmerit ćemo, pa i tog, zaboravio sam u ime kako ste rekli, dajte taj, evo predsjednik opštine je tu, dajte ime kladionice, dajte adresu direktoru vodovoda, on će stavi na spisak od onih 30, čini mi se da smo dobili iz Beograda. Ako se umeđu vremenu pojavi još neki, uopšte me ne interesuje da je član SSP-a ili bilo koje druge stranke, ja s tim nikad nisam imao problem, nisam imao ni pred 10 godina, nemam ni sada, ali nažalost mi ne možemo da niti zatvorimo, niti donesemo bilo koju meru, mi možemo da uradimo ono što je do nas i da apelujemo i to ćemo uraditi i ovoga puta. Hvala.